I pozdrav svima ljudi, moje ime Luka sa kanala Klesmeta, a danas igramo Brawl Stars. Tako da lajkite video i subscribe se na moj kanal i možemo odmah krezati ovako. Znači upravo sad sam ušao u kupatilo i ovdje snimam video. Moram ići da obavim malu nuždu, razumete, znači nije velika nego mala. Neću to reći u videu. Ali, šta mi danas radimo? Mi smo, ljudi moji, danas završili u potpunosti Brawl Pass. Tako je, ljudi moji, znači danas je sreda, 31. januar, kad ja snijem moj video. Ovaj video će izaći tad. I, ljudi moji, idemo odmah. Znači, tu nam je legendarni Brawler Otis. E, samo da vam pokažem novog Brawlera kojeg sam dobio dok nisam snimao video danas. Znači, dobio sam Mikoa. Miko. Dobio sam drugog Mythic Brawlera, njega ćemo odmah upgradeovati, pošto je mnogo dobar. Sviđa mi se Brawlera, tu je Miko, znači baš je dobar, majmun, mislim, ono ne prima neki velik damage, ali dobar je, sigurica. Tako da prvo idemo ovdje u ovaj Trophy Road, pošto tu imamo, ljudi moji, 925 ovih kredita. Pre toga imamo da kolektujemo 200 coinsa, što ćemo odmah to da uradimo, nećemo ništa tužiti. I imamo da kolektujemo ovaj star drop. Ok, upgrade chances, idemo. 4 puta imamo, znači rare, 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 rare. Ok, mislim nije baš ok, 50 coinsa. 925 kredita sam dobio za Dynamike-a, znači Dynamike, moj prvi Brawler u ovom videu. Znači sad imam 610 super rare Brawlera, dobio sam Dynamike-a, Artillery, tako da Dynamike je tu. Idemo dalje, šta je sljedeće na redu? Epic! Ko je sljedeći Epic? Ovo je dobro, ovo je dobro. Mislim, teška odluka, ali dobri Brawleri svi. Mada, ne znam, ne znam, 902, tačno 925 kredita je ovaj Stu, Frank i Bi. Bi definitivno neću uzimati, pošto nju svakako ono, mogu bilo kad dobiti, Franka. Znači, Franka ili Stua. Kad malo bolje razmislim. Frank, kad stanuje ljude, znači on ih ubije iz dva hita, a Stu ima onaj neki, kako se kaže ovaj, on ima točak koji se, ljudi moji, kada dođe na red. Znači, ulta mu je da on, ljudi moji, se boosta. Tako da, ljudi moji, nekako Frank ili Stu. Volio bi da mi vi to pišete, ali ipak, po mojoj proceni, ja bi volio da odlučam Stua. Mislim, Franka ću dobiti ono bilo kad, kad god. Mogu ga kupiti od gemovima ako dobijem gemove. Tako da kupit ću ja Stua. Mislim, uzet ću čuz. Stu je tu, mislim, nije još, treba nam jako malo. Let's go, idemo da kolektemo. Ok, novi star drop, drugi, rare, rare, mythic. Ok, ovo mora biti nešto dobro, ste spremni? Idemo za 3, 2, 1, mythic, za 3, 4, sad, bam, šta će biti? Pin, jaj, 200 coinsa sam dobio, dobro. Sljedeći krediti su na 2500, ovaj, kako se zove, trofeja, tako da imamo ovdje tri stvari da pokupimo u Brawl Passu, znači tri stvari, 1000 coinsa, 100 kredita i legendary star drop. I to je to, završavam ovaj video, ovaj video će biti isto kratak, tako da idemo 1000 coinsa da pokupimo kao prvo. Znači, ljudi moji, ste spremni, idemo 100 kredita za Stua, znači Stu još nije u potpunosti gotov, ali bit će polako, imam 21 gem. E sad, ljudi moji, idemo u shop, da vidimo što imamo u shopu. Znači, tu moramo imati nešto dobro, da, ono, 430 kredita je 55 gemova, tako da, joj, ne znam, ljudi moji, volio bi da ovdje ima nešto jeftinije da se uzme, ali, nema ništa. Ništa, ljudi moji, idemo da se bacimo na legendary star drop, moj drugi legendary star drop, juče sam ga već dobio i dobio sam Mythic Brawlera, ali, zamisli sad, dobijem svog prvog legendary Brawlera u Brawl Stars. Pa to bi bilo neverovatno. Idemo. Jeste spremni? Malo ću da dužim, pošto ovo će biti kratak video, svejedno. Idemo. Znači, legendary star drop otvaramo. Ok, ovo je posljednji star drop u Brawl Passu iz kojeg moramo dobiti Brawlera. Nema šta drugo da bude. Brawler i ništa drugo.
Nema kojica, nema kredita, ne možemo dobiti čak ni pinove ni poene. Možemo jedino bravara dobiti, bilo kojeg bravara možemo dobiti. Ako dobijem stua, a ja njega otključam, ništa od stua. Mislim, ne mogu da dobijem stua svejedno pošto ja skupljam za njega ove kredite. Jedino mogu dobiti ako dobijem Franka, ako dobijem Edgara. Znate šta će biti problem? Ako dobijem Edgara, to će biti najveći problem, pošto na 15. danu ovih free giftova dobijamo besplatne bravlere Grifa ili Edgara. Svi ste mi preporučili da uzmem, mislim, svi ste mi govorili da uzmem Edgara, uzet ću Edgara. Ja sam to isto u svojoj glavi mislio, on je jači i bolji i dobar je, predobar. Tako da ako dobijem Grifa, to će biti mnogo bolje. Taman mi je ostao Edgar tamo na 15. danu, tako da vidjet ćemo. Mislim, ne, ovo je legendary, ipak moramo dobiti mitik ili legendary. Idemo, jeste spremni? Ili možda je epic čak, a legendary star drop. Joj, drhtim od sreće. Idemo, za 3, 2, 1, mislim za 1, 2, 3, otvorit ću nosom, da vidimo je li to sreće. Ovo je opasno, ljudi moji, šta sam dobio sad? Hypercharge. Znate šta znači hypercharge? Mislim, i to dobio sam za Rosu. U stvari, ja ne znam šta je hypercharge. Joj. Grasping Roots. Vidi neka ljubičasta vatra oko Roze. Izgleda da će moći Roze da ubije ove ostale igrače iz jednog hita. Ovo će biti opasno. Ništa, ljudima, ja sam dobio Dynamike-a. Idemo da odigramo jednu sa njim i odmah idem da ga upgradujem pošto neću ništa da čekam, tu je tu. Znači Dynamike, idemo jednu solo showdown, čisto onako da se zabavimo. I ljudi moji, to je to. Znači ja ne mogu da verujem da sam dobio Hypercharge. Ja ne znam tačno šta je to, ali mora biti nešto dobro čime je Legendary Stardrop. To je, znači, nešto, ok. Idemo, znači, u velik moj range, što je logično, ja znam kako da igram sa Dynamikom, jer sam ja sa njim igrao više puta dok nisam snimao video. Tako da koliko ljudi se već pobilo međusobno, vidite, već 7 bravlera ostalo. Ok, čekaj, daj mi jednu kutiju tamo, ajde brzinski, to je to. Ovaj Dynamike je opasan, ovaj Dynamike je jači od Barlija, definitivno. Jel ima ovdje nekog, samo da proverim. Dobro, ako nema, evo, jedan pin, ono sladak, za slatku pobedu i osvetu. Znači, ajmo ljudi moji, znači ovo će biti pobjeda, definitivno, moram biti prvi i moram pobediti. Znači, evo ga Pam, joj što smaraš, brate, znači sad ću te lagano ubiti. Ne, nisam očekivao broka od... Ne, promašio sam, a ulta mu je velika bomba, kao atomska bomba, nešto na taj fazon. Ne. Ne, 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 ne. Pa da li je moguće da si me ubio? Ništa, idemo da odigramo još jednom, pošto ovo se nije baš dobro isplatilo. Mislim, dobar je ovaj brawler. Idemo play again. Još samo jednom da odigramo i završamo ovaj video. Mislim, ovaj put ću biti definitivno stvarno prvi. Tako da idemo da odigramo još jedan ovaj game, pa ćemo da vidimo da ću da pobedim. Ok, znači tu smo. Idemo da pokupimo na brzaka, znači velik moj range, što je brutalno, da vidimo da li ima ovdje nekog, bez veze sam potrošio range. Idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. Šta je ovo? A, ovo je Rosa. Ok, Rosa ima dosta ono veliki. Mislim, ona me može isto lagano ubiti, ali ja, brate, se ne predajem tako lako. Idemo ulta. Ne, vidi, nisam uspio. Pa gde si, brate, Rosa? Evo je. Idemo sad ulta. Bam. Nisam uspio. Joj, šta se ljutiš, brate, pa svi znaju ko je najče ovdje u igrici. Znači, ja sam doktor ove igrice. Idemo. Idemo ulta. Vidi ovo. Pa gde je bežiš? Pa ne možeš ti protiv mene, čovječ. Okej. Vidi, izvuče se. Joj. Brate, moj mili. Gle sad ovo. Pa nećeš se ti izvući, znači ja sam samo Rosu ganjao, pošto znam da ću ja nju lagano ubiti. Mislim,
Jaka je, ali nije jača od mene. U, stu, znam kako se igra sa stuom, ali nikad ga nisam probao. Mislim, otprilike znam, gledao sam youtubere, ali ja sam, ljudi moji, stuva lagano rešio. Pa ja ne mogu da verujem šta je ovo. Danas mi je najsrećniji dan, verujte mi. Iz drugog puta pobedim. Pa da, idemo dalje. Znači, to je to. Win streak plus 2 sam dobio još. Tako da, super. Ništa, ljudi moji, ovdje sam dobio total 40 XP-a. Tako da, to je to, ljudi moji. Znači, sad završamo ovaj video. Sve najbolje, sve najlepše želim. Danas je baš epizodan dan. Uživajte svaki dan, da lepo radite ovo jutro, lepo radite ovaj dan. I da lepo radite ovo večer, ovo noć. To je to. Vidite, Dynamajka kako skače. Sa ketchupom nekim. Okej. A mi se vidimo u sljedećem videu. I pozdrav. Ovaj video ću da editujem. Tako da, to je to. A mi se vidimo u sljedećem videu. I pozdrav.